o gasifikaciji. Predsednik gradske opštine Grocka, Dragoljub Simonović. Generalni direktor Srbijagasa, Dušan Bajatović. I direktor Milenijum tima, Stojan Vujko. Najprej bih zamolio potpisnike da se kratko obrate ovde nama prisutnima, pre svega predsednika opštine, zatim direktora Srbijagasa, onda zatim direktora Milenijum tima, a zatim će novinari postaviti neka pitanja, a nakon toga ide potpisivanje sporazuma. Odavde se obraćamo. Odavde, ja tu mikrofon. Dobro, dame i gospodo, poštovani prijatelji, uvaženi gosti, gospodine direktore, prisutni, koristim prilike da vas u ime Skupštine Gradske opštine Grocka pozdravim, da vam se zahvalim što ste ukazali čast na ovo pitanje kroz celu ovu manifestaciju i organizaciju naše opštine sa našim predstavnicima, da vedemo do kraja i da je danas ovo povećeno kao jedan od najvećih projekata ikada za državu opštine Grocka. Dakle, radi se o vrednosti posla preko 20 miliona dinara, evra, 600 km gasne mreže, rok izvođenja radova je oko 3 godine, dakle, nešto što naš narod do sada nije imao u nekom prethodnom periodu. Ono što je takođe važno da istaknem da kažem, za ovo financiranje naši građani ne daju niti jedan dinar. Grocka na ovaj način potpuno besplatno rešava pitanje gasifikacije, od Zenice do Žitovca, Kražnja Vrčina, da je spod toga pričao o prošlom delu naše opštine. Dakle, moj tim sa ovim vašim saradnicima koji smo pomogli da ovo ostvarimo, pre svega prisutan. Mi smo preduzeli niz koraka kako bismo došli do strateškog partnera. U toj našoj analizi, naša komisija koja je određena ispred Skupštine opštine Grocka je došla do saznanja i do predloga za našu opštinsku skupštinu, da je to preduzeće Milenijum, koje ima nekada referencije da u datom roku, kvalitetno, brzo, efikasno, ovaj sistem stavi u pogon i da ga izgradi, da vam kažem. Dakle, ja neću mnogo dugo da pričam, zato što želim da opetam politiku, ali mi je čast što sam sa saradnicima za 3-4 meseca našeg zajedničkog grada došao u poziciju da danas saopštim da će nas potpisati ugovor. To je između Skupštine Gradske Grocke, Srbijagasa i Milenijuma, u tom momentu, kažem, da ih razreši ali da je riječ naše gospe. Poštovane kolege, vratno da ima i građanje da vidim. Ja moram da vam kažem da sad dok sam dolazio ovde do Grocke, kad sam vidio takav put imate, kad sam shvatio da treba da uložimo više od 20 miliona evra u gasnu mrežu, koja bi trebala da predstavlja dodatni kvalitet, znači ne samo u smislu komunalnog upravljanja života građana, onda ja moram da izložim zadovoljstvo o jedan od projekata koji pripadaju projektima Nacionalnog plana gasifikacije Republike Srbije. I zaista izražavam zadovoljstvo što su se naši prijatelji iz Skupštine opštine ovde organizovali i pronašli strateškog partnera, i investitor će ovde biti, dakle, Srbijagas. Nekoliko stvari koje treba da znate ovde u pitanju, nego oko 600 km mreža niskog pritiska, nego oko 50 km ima mreže srednjeg pritiska. Mi očekujemo, odnosno znamo da će biti 13 termoregulacijnih stanica i potencijalno je moguće da se priključi negde oko 30 km potrošača. Dalje se ovako moji saradnici već dali predstavnicima sredstava javnog informisanja. Neću biti vjerojatno neskroman, ali sumnjam da je u zadnjih 20, a možda i više godina investicija ovakve veličine ušla u Grocku, a da nisu pare skupštine opštine. I mislim da je ovo za
zajedničujući da ovde ljudi žive kvalitetnije i da ostanu ovde i da napravimo neku malo bolju privrednu perspektivu.